što si... Ja, sam da potpišem pa ću vam... Pusti je lopti i gledaj. Tako. Vratiš samo par, staviš u ruku. Hoću ti ove druge strane? Tu. E, čestitam ti. Pa vidjet ćemo kakav je osjećaj. Tek sam se vratio, posle godine dana igrane u Koreji, tu sam opet u svojoj kući. Nisam se još priključio ekipi, to očekujem danas. Vidjet ćemo kakav je osjećaj kad budem sa svojim klubskim drugarima, ali nadam se da će biti sve kako treba. Pa naravno sam spreman. Vratio sam se zbog toga. Sigurno da ne želim da se vraćam kao polovan igrač i želim stvarno da pružim maksimum i da pomognem ovoj mladoj ekipi na terenu i van terena da budemo pravi, da prezentujemo zvezdu u pravom svetlu. Pa pratio sam dosta preko satelita, pratio sam dešavanje u zvezdi. Ekipa je dosta mlada, ambiciozna, imamo odličnog trenera. Mislim da imamo veliku šansu u narednom periodu da ostvarimo još bolje rezultate. Pa znate kako, Zvezda već 3 godine nije osvojila titulu. Naravno da nam je to svima prioritet, kako nama igračima, tako i rukovodstvu kluba. Da što duže ostanemo u Evropi i naravno i kup je tu. Da ćemo sve od sebe, opet ponavljam, ja sam se vratio da pomognem ekipi, da budem onaj, da kažem, onaj Koroman koji sam bio i dok sam igrao u Zvezdi, da na terenu pružim svoj maksimum i nadam se da neću razočarati navijače Crvene Zvezde. Pa znate kako, dosta je teško igrati tamo, dosta se radi, dosta se trenira, dosta se nekvalitetno trenira, dosta se vremena provodi na treninzima, dosta je nestručnosti od strane korejskih trenera, tako da, ali dobro, ja sam godinu dana proveo gore, isključio sam se, imao sam tu sreću da mi bude trener Ilija Petković, tako da nisam toliko to osjetio u nekoj meri, ali opet dosta je bilo mešanja sa strane, odnosno korejskih trenera koji su voljeli uvek da iskoriguju trening i da kažem da izmišljaju neke njihove taktike i već šta. Proveo sam lepu godinu dana gore, bio sam odvojen od porodice, od dece, to mi je malo teže palo, zbog toga sam se možda najviše vratio u Srbiju, u Beograd, zato što mi deca već idu u školu, sada sam tu sa njima, a i bez obzira na sve, opet kažem, ponavljam, spreman sam fizički i psihički da pomognem ovoj generaciji Crvene Zvezde, da napravimo jedan pravi rezultat i da vratimo titulu na Marakanu. Pa znate sad je lako kritikovati, davati neke neumesne komentare povodom igre naših i reprezentativaca i selektora Antića. Međutim, opet treba verovati u ovu generaciju. Mislim da su ti igrači koji su bili na svetskom prvenstvu otvorili vrata svim našim igračima koji igraju u zemlji. Ipak oni reprezentuju naš fudbal, naš sport i našu zemlju u svetu na pravi način i mislim da nisu zaslužili kritike. Momci su dali sve od sebe i mislim da stvarno svima nam je žao, a još njima je najteže u ovom trenutku što nismo stvarili pravi rezultat. Nadam se sada, pred nama su kvalifikacije za evropsko prvenstvo, da će ta generacija opet biti na okupu i da ćemo da se kvalifikujemo i na evropskom prvenstvu možda napravimo bolji rezultat. Evo i za kraj, na koliko godina si potpisao ugovor? Na 2 godine.